Danas smo na ovom okruglom stolu, značaj da se edukuju mladi za reprodukciju, za roditeljstvo, za porodicu. Imali smo niz sjajnih predavača iz Rusije i Srbije. Na našoj strani su govorili naši najeminentniji profesori ginekologije, psiholozi, govorila je Sandra Jovanović, koju ćete čuti kasnije, sjajno o vantelesnoj oplodnji, pokazala nam je i prikazala šta znači u stvari vantelesna oplodnja. Episkop ruski, vikar njegovog sveštenstva, je ruski, je jako divno govorio, imao besedu o duhovnosti, o značaju čednosti, o značaju porodice, o značaju vremena kad će se porodice formirati i kada će se mladi odlučiti za reprodukciju. I zaista kad bi slušali takve stvari malo češće, mislim da bi se nešto pomaklo i kod naše omladine. Pa mi se trenutno u Srbiji i uopšte, ja mislim, i u svetu, u Evropi suočavamo sa mnogo predrasuda koje se vezuju za problem neplodnosti. I negde jeste ideja i ove nedelje, koja je trenutno nedelja neplodnosti, obeležava se uopšte problem, da kažemo na jedan način, da više govorimo o ovom problemu kako bi što više ljudi uopšte znalo na koji način može da reši problem. Mnogo ljudi previše čeka. Biološki sat jeste nešto što postoji svakako i trebalo bi da žene više znaju o svom reproduktivnom zdravlju kako bi na vreme reagovale. Vantelesna oplodnja jeste nešto što može da pomogne. Naravno da je prvo i osnovno da ljudi pokušavaju prirodno da ostvare trudnoću sa seksualnim odnosom i ukoliko ne dolaze do začeća, postoje druge alternativne metode kao što je inseminacija, vantelesna oplodnja, donacija i tako dalje. Međutim, da bismo uopšte došli do toga da se par uputi na vantelesnu oplodnju, vrlo je bitno da parovi to žele. A veliki je problem u tome što se ljudi suočavaju i sa velikom stigmatizacijom kod nas i sa prosto muškarci i žene ne žele da prihvate da imaju problem, pa tim teže i ulaze u proceduru i mnogo vremena brže prođe. Mislim, prosto vreme brže prođe. Tako da, ja bih poručila svima da vantelesna oplodnja nije sramota, da neplodnost nije sramota, da svako ko ima neki problem mora da potraži pomoć što pre, ne čekajući kod kući, ne razmišljajući o tome šta bi se desilo ili zašto se ne dešava. Prva stanica jeste svakako primarna zdravstvena zaštita, dom zdravlja, a nakon toga specijalista za infertilitet, kako bi se utvrdili medicinski razlozi zašto neko nije ostvario trudnoću. S obzirom da vi dolazite iz kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, kako se u vašoj ustanovi rešava ovaj problem? Mi u našoj ustanovi imamo jedan sveobuhvatan pristup deci, jedan multidisciplinarni pristup i jedan timski rad sa decom. Deca su pokrivene iz svih oblasti, medicinske, psihološke, pedijatrijske, zatim pedagoške, tako da se zaista brinemo i o ostvarenju dečjih prava kod nas u ustanovi. Susrećem se sa parovima koji čekaju bebu i u tim susretima, kojih je 4 pred porođaj, na mesec dana prolazimo sve ono što ih čeka kako bi par bio što manje tim činom traumatizovan, odnosno kako bi bilo što manje stvari koje su nepoznate u trenutku kada se dete rađa. Kako će ovaj forum doprineti saradnji između Rusije i Srbije? Kako vi vidite da će doprineti? No, u prvu očerit, forum организован фондом Андрея Первозванного, и этот фонд является негосударственным. Этот фонд начал работу, что называется, снизу, снаружи. Прежде всего, да скажем, да, овој форум организовао фонд Андреј Првозвани. То није државни фонд. Почели смо да радимо буквално са народом. И рад форума усмерен према очувању репродуктивног здравља. Овај програм се зове Светост материнства. Оно što je zajedničko kod Rusa i Srba, a to je shvatanje da najvažnija stvar koju ima čovjek, to je majka, a kod majke najvažnija su deca. I zato se bavimo pitanjima očuvanja zdravlja porodice i zbog toga se obraćamo pitanjima očuvanja tradicija porodice i politici podrške materinstva. Nažalost, u svim zemljama je sada smanjen natalitet i smanjuje se i broj stanovništva i u tom smislu ukoliko bude što više Rusa i što više Srba, sve će biti bolje.
Kad govorimo o rješavanju problema neplodnosti, pre svega moram da kažem da je baza toga prevencija. Ima dosta infekcija polnih ili dolazi do poremećaja spermatogeneza kod muškaraca. Sve to utiče na natalitet. Probleme je lakše sprečiti nego lečiti. Najčešće je uzrok oboljenja neke kod žene i svakako jedan od uzroka je problem abortusa. I oni utiču na neplodnost žena. I isto u tom smislu treba da se bavimo prevencijom abortusa. To je osnovna mera za prevenciju neplodnosti. Također moram da kažem da se sada u Rusiji realizuje program za veštačku oplodnju na bazi obaveznog zdravstvenog osiguranja. I mnoge žene se obraćaju za medicinsku pomoć kako bi postale majke. Godišnje se radi oko 70 ciklusa takve veštačke oplodnje i žene to ne plaćaju. To je također jedna mera za povećanje nataliteta. Koje ne mogu zabremeniti sami. Oni za to ne platят. Это один из способов также решения проблемы бесплодия. Šta struka može da učini po pitanju nataliteta u Srbiji? Kao prvo želim da istaknem da je ovaj skup zaista vrlo značajan. Zahvaljujem se organizatorima što se održava ove godine u Srbiji i u našem Beogradu, zato što je ta tema izuzetno aktuelna u našoj sredini ovde. Ne samo ove, ne samo prethodnih godina, nego i prethodnih decenija. Svi znamo da je Srbija, ali ne samo Srbija, nego i čitav region ima problem sa padom nataliteta, ali ovde je u fokusu naša Srbija. Dakle, o značaju teme govori i to da se čitava država uključila rešavanje ovog problema, počevši od predsednika Aleksandra Vučića, koji je direktno uključen u rešavanje ovog problema, pa čitave vlade i raznih tela koje su oformljene u našoj državi. Mnogo toga je urađeno na nivou države, a moj zadatak ovde na ovom skupu je da predstavim šta mi koji radimo u struci možemo da učinimo po ovom pitanju. Pa možemo dosta, ima dosta oblasti u kojima mi možemo da delujemo u ovom smislu, ja ću o tome pričati na današnjem skupu, a to su ukratko rečeno prvo svakako borba sa infertilitetom, mi znamo da je negde čak do 20% parova u Srbiji ima problem sa infertilitetom, što donosi savremeni način života i mi tu možemo mnogo da pomognemo. Ne samo u smislu lečenja infertiliteta, nego i savremenim metodama takozvane biomedicinski potpomognute oplodnje, a to je onako popularno rečeno van telesna oplodnja u kojoj se dosta ulaže. Poslednjih godina država je uložila i dosta intervenisala u ovom smislu. Četvrti pokušaj je uveden na nivou grada Beograda, treći pokušaj na nivou čitave republike. Osnova je banka reproduktivnih ćelija na klinici za ginekologiju oko 600 kliničkog centra Srbije. Proširena je starosna granica sa 40 na 42 godine i 2017. je konačno donet novi zakon o biomedicinski potpomognutom oplođenju koji ovu oblast tretira najbolji mogući način, uređuje i pruža razne mogućnosti. Osim van telesne oplodnje, mi možemo da pomognemo mnoge druge načine i u smislu skrininga, otkrivanjem ranog oblika raka grlića materice koji može ugroziti fertilitet naših pacijentkinja, zatim podizanjem nivoa naše neonatalne nege, obzirom da imamo sve više i više preterminskih trudnoća i porođaja i dece rođene ranije, tako da široka oblast na ovom polju kome mi iz struke možemo da pomognemo.